Ljudi, ovaj novi klip na mom kanalu. Danas ćemo da snimamo i da igramo online headball. Hajde da uđemo. Evo sada, samo malo da smanjim zvuk u igrici, pošto da se bolje čujem. Idemo sada da uđemo. Sada hajde da idemo ovdje i onda idemo start meč. Idemo ovdje 5500. Ja sam ovaj levo. Ćelavi. Ovdje sam ja već uzeo onog da porastem kao igrač, da se lopta da zamrznem protivnika i da imam jednog klona na golu. Ja sam ovaj ovdje sada. Ovaj već hoće da iskoristi ovo što može. I da li će da bude gol? Pre će on meni dati gol. Idemo sada njega da zaletimo. Ajoj, opasno gubim. Ajde, gol. Malo da ajde, dajmo gol. Gol. 2-2. Izjednačio sam. Ajde. Ne. Dobro je. Sam je sebi dao gol. Ajde, tako ne zna da igra da bi ga pobedio i... Evo ga, još jedan gol. Malo ću ovako da skačem da ga zbunim. Evo, i dao sam mu gol. Sasvim slučajno. Jao, dao mi je baš gol. Znači, odigrat ćemo samo ovu utakmicu, pošto već je kasno, pa... Trebalo sam još malo da skačem, ali nema veze. Jednak hoću da pobedim 4-6. Za mene, ja vodim. Koliko je sekunda je falilo da mi da gol. Ali je samo malo. Ova reklama je izašla. I 10.000 naravno ide meni. Idemo kući sada. Da vidimo. Da vidimo kojeg igrača bi mogli kao ovako da kupimo. Ovaj Ribery je 260. Ne znam da li da čuvam pare za Cavanija, Ibrahimovića ili Bale. Ali uglavnom to je to. I ljudi, to je to što se tiče ovog klipa, vidimo se u sljedećem, čao.